Da, ovo je sad zanimljivo, ovo je prva protiv druge liga, ne? Ti su odio, da, šta je? Daj mu smiri se, pa mi tri da tri nema sliku doma. Ovo će biti zanimljivo sad, ne, tako da. Da. On je bolje da treba. Da, Bariš pustit nek se dogovori, pa nemoj ti sad. A dogovorit ću se. Nula! Frajeri bacili bombe bez veze. Od nula je, da. Jedan se čekao sutav. Može! Thank you.
Opa. Nice, sir.